u decembru prošle godine smo pozvali nezaposlena lica da pohađaju obuke kako bi lakše došli do zaposlenja. Ovom prilikom ćemo podeliti sertifikate. Koliko sam obavešten, 44 nezaposlenih lica je prošlo sertifikate iz raznih kurseva za kozmetičare, poslastičare, informativne tehnologije i engleski jezik. I ja se nadam da će to u narednom periodu doprineti da vi lakše dođete do zaposlenja. U našem programu koji smo imali za subvenciju nezaposlenih lica i samozapošljavanje, jedan od uslova i konkursa je bilo da lica mogu da dobiju podršku opštine Pirot novčano, ako su prošli neke od kurseva koje organizuje Nacionalna služba za zapošljavanje, a evo ovom prilikom smo to organizovali sa Helpom. Mi sa Helpom već dosta dugo sarađujemo, ovo je osmi ciklus, preko 330 osoba je dobilo podršku opštine Pirot i Helpu za poboljšanje svoje poslovne aktivnosti i dve kooperative. Kooperative su nam interesantne jer se proizvođači i ljudi udružuju i pomožu jednom drugima. Do sada su dve kooperative dobile sredstva, to su značajna sredstva, iznos od 15.000 eura i kao što ste čuli, pozivamo i u trećem ciklusu kooperative da se kandiduju za dobijanje tih sredstava. U svakom slučaju, naš generalni cilj je da mladi ljudi dolaze do šanse za zaposlenje ili da nalaze svoju sopstvenu šansu za zaposlenje. Bilo kod poslodavca, bilo osnivanjem svojih sopstvenih poslova. To nije lako, neki će reći i nemoguće, ali nije nemoguće, to su pokazali mnogi pozitivni primjeri iz opštine Pirot koji su dobili podršku i opštine, i Helpa, i Nacionalne službe za zapošljavanje i drugih izvora finansiranja kojih ima u Srbiji. Znači, generalna poruka je da se niko ne miri sa sudbinom, kaže ja sam nezaposlen, to je nečija druga briga da daje meni posao, ne, dakle, kroz obuke, kroz ideje, kroz podrške koje postoji, ljudi mogu da reše svoj problem i da unaprede kvalitet svog života.